Ja sam Dragana Nikoletić. U ovom slučaju važno je što sam umetnička direktorka Beogradske umetničke radionice Bura, a inače sam novinarka, stalno sarađujem sa Ninom, ali i sa gomilom drugih medija. Čim kažete da sarađujete sa Ninom, to se onda ustane i kaže dobar dan, bravo. Dobar dan, pozdrav kolegama. Da. Vi hoće napravite Buru u Dojkincima? Mi se tome iskreno nadamo, a i vidim po reakcijama tamo meštana da se i one tome rade. Oho! Onako baš jedna uzavrela, zato što tamo postoji taj obnovljeni dom kulture, međutim on je nekako zapečaćeno renoviran. Te stvari koje su postavljene studenti arhitektonskog fakulteta kao da sprečavaju neke nove sadržaje. I onda mi moramo potpuno da ga preuradimo da bi to izgledalo kao jedna ozbiljna izložba. Nemoj samo da leti sir i kačkavalj po vama. Pa, kad krene pa, bura. Možemo usta, neće biti loše. Dobro, ajmo malo. Interesantna je tema, dodiruje ove naše aktivnosti. Mi radimo serijal koji se zove Napred u prošlost. Naime, tamo gde će tići, nekada je bilo 20-30 hiljada ovaca, bilo mnogo dece, rađala se deca, škola bila puna. Sad su sela i na Staroj planini i u Kotlini tužne. Tako da ovaj vaš dolazak smatrajte i time da izazovete u ljudima interesovanje za povratak prošlosti koja je bila sve do druga Tita onako bogata. I onda je drug Tito oterao radnu snagu u grad i sela upropastio. Mislite da je to smišljeno bilo ili ćemo to drugom prilikom da diskutujemo? Da ne čačkamo to drugom prilikom, ali evo vam za Nin jedan komentar. A kad otvorite naš portal, vidjet ćete gde idem, sa kakvim ljudima razgovaram, koliko je malo sveta ostalo. Tako da vaš dolazak u Dojkinc je, ja bih rekao, bit će upisan u istoriji. Jer Dojkinc je živo. Gospod Bože, što bi se rekao. Mada nije to nama cilj. Prvo, mi ne bismo da delujemo uobraženo, da sad kao se pojavimo nešto iz Beograda i tu pametujemo. Nas stvarno interesuje kako će taj narod da doživi dela iz oblasti savremene umetnosti. Dobro, sve to život, izvinite, sve to život. Sve to život i umetnost i sve ostalo, tako da vi dajete puni doprinos oživljavanju sela. Došli umetnici iz Beograda u selo tamo na Staroj planini. Jako bitno za neko ko hoće da afirmiše Staru planinu i selo. Jasno. Pritom, nekako, to nam se činilo da ono što tim ljudima koji su ostali fali neki osjećaj dostojanstva, da se oni ne za nešto pitanju, da se oni njihovo mišljenje uvažava i onda smo tako spojili u stvari dve koristi. Jer i nama će, kao predstavnicima te umetničke scene, biti značajno da čujemo neko razmišljenje koje nema veze, ovde je sve nekako iskalkulisano, sve ti meni, ja tebi, i onda ništa nije zapravo ni realno. E, sada vidimo ko je kakav. To, da, samo da vam kažem, Visočani ili Visočanje, kako ih mi zovemo, su izuzetno oštroumni ljudi, pametni. Da, primetili smo. Da, tako da, što na um, to na drum, vidjet ćete. Eto, odlično, znači to je još jedan signal da će sve da bude to kako treba. I više nego što očekujemo. Gledajući ovu informaciju koju ste poslali, vi dovodite veoma jaku ekipu spremnu za razgovor i spremnu da pokaže svoj rad. Nažalost, neće svi doći, ali bit će nas jedno desetak i mi ćemo i njihovo ime da govorimo, a povešćemo i jednu istoričku umetnost Milenu Marjanović koja će nam pomoći u tome da ako sad nešto ne bude baš razumljivo do kraja, da pokušamo da rastumačimo. A baš smo probrali tu ekipu pokušavajući zapravo da dovedemo neke
vrlo reprezentativne ljude i nikako da ne povlađujemo nekom ukusu opštenarodnom. Tako da je ovo baš onako krem nekog savremenog stvaralaštva. Dobro, vi ste krenuli u Dojkinci ciljeno, ali boga mi, ova bura bi mogla da prođe Srbijom i napravi malo, podigne atmosferu, s obzirom da znamo ko šta gleda, ko šta prati, ko šta čita i tako dalje. Pa voleli bismo mi, ali znate šta, od čega to zavisi? Znam. Ne samo od dobre volje. Znam. Od ključa, katanca. Jeste, upravo tako. Dobro, još malo, šta očekujete vi od ljudi da kažu da mi volimo ovakvu umetnost, o ne, mi volimo nešto drugo, pa da se uđe u raspravu? Pa pravo da vam kažem, bukvalno očekujemo, ma šta vam je ovo, na šta ovo liči, od toga do ovo mi je lepo. Znači najdirektnije, ono što kažete da su oni jako otvoreni, hoćemo to da čujemo kako sad oni to doživljavaju, nešto što je i nekom ko je mnogo više naviknut na takve događaje, često ne razumljivo. A zašto se baš Dojkinci izabrali? Pitali ste turističku? To moramo čuti da zahvalimo, jer mi smo se u nekoj emisiji preko Kolarca upoznali i onda je on pričao o Dojkincima, a mi smo pričali o tom svom, svoj ideji da tako nešto radimo i eto, jedno plus drugo. I onda smo se jako lepo povezali sa gospodinom Ivicom Veljković. On nas je baš lepo prihvatio, predsjednik mesne zajednice, i vidim da su voljni, da su svi voljni da za tu saradnju. Sigurno ćete spavati u onoj sređenoj karauli, mnogo je lepo. Nećemo, ići ćemo u privatni smeštaj, domaćinstva. Aha, odlično. Već smo mi bili, mislim da se zovu Ćirkovići, u onako toj preliminarnoj poseti da vidimo sa čime ćemo se suočiti. Dobro, da ga ne reklamiramo mnogo. 9. i 10. Recite, jeste. 9. i 10. Mi dolazimo, već smo 8. svi tamo, pa ako neko ima volju da dođe, da nam malo sugeriše, pomogne, dobrodošao je, ali glavni događaj počinje 9. U 18 časova, tako smo se nekako dogovorili. I između ostalog, osim te izložbe, u toj potpuno izmenjenoj sali Doma kulture, nastupaće... On je muzičar, Goran Orge Nikolić, on je nekada u Neočekivanoj siri koja se iznenada pojavljuje, rešava stvar, bio je glavni tu. E sad će da zajedno sa Aleksandrom Vasovim, to je vaš... A da, on je majstor, sve što je duvačko, instrumenti on razbija. E pa to baš si to da nas zanima, je ovaj kao neko elektronski muzičar, a ovaj je tradicionalni, pa da vidimo kad se oni ukrste šta će da ispali. On će vam dati miris Stare planine, baš u onom originalnom smislu. Tome se radujemo, smo se čuli preko telefona i eto, da vidimo šta će da... Dva dana bacim... A isto će koleginica Sanja Latinović, ona se bavi performansom, izvesti neki performans nadahnuta tom atmosferom, još je to, ne znamo šta će biti tačno, a vajar Viktor Kiš će na licu mesta da napravi neku, ono, je poznat po ogromnim skulpturama, pa ćemo da vidimo šta će onda napraviti. To je ovako od živih događaja, a izložba je u toku i naravno tokom izložbe biće vođenje kroz postavku i razgovor između umetnika i Dojkinaca. Pretpostavljam da je to 10. Ne, to je 9. sve. Ima da natrpamo, a 10. onako. Lagano. Da obrađujemo te podatke. Da. Obiđite da kupite dobar sir. Jeste. Kako se zove one, nisu one spljoštine kubasnici, kako, peglane kubasnici. A peglana gore, sumnjam da ima, to ćete u Pirotu da mi se javite i ja ću vam obezbediti. O, dogovoreno. Da. A hoćete nam doći u Dojkince? Najverovatnije ja. Imam problem kući nešto sa suprugom, ali neko će doći garantovano. Gledat ću da dođem jedan dan. A i ja bih došla kod vas da popričamo to što ste pomenuli za NIN, bitne stvari, pa da...
Okej. Odmah produbimo. Ako osmog budete malo u Pirotu, javite mi se da vas ovde Dobro. dočekam u redakciji. Ako ne, onda tamo kad budete krenuli. Obavez. Važi. Važi. Super.